Ekipa, dobar dan i dobrodošli na novi video na YouTube kanalu Eko Jaja Pavčić. A današnja tema jeste kvočka i njeni budući pilići. Danas želim da malo prođem kroz tu temu kako da pravilno nasadite kvočku na jaja, kako da jednostavno kvočka prođe pravilno taj proces same inkubacije jaja na taj neki njen prirodni način i kakva jaja stavljamo pod samu kvočku, na šta treba da obratite pažnju. Zato, ako imate kvočku i ako slušate ovaj video klip, smatram da su vam neke informacije potrebne, pa evo, ostanite do kraja da saznate sve o jednoj kvočki, o jednoj majici koja će da iznese jedne divne piliće. Vidimo se, a ja idem brzinski po jaja koja ćemo da stavimo pod samu kvočku i da malo popričamo prvo o tim jajima. Evo nas ekipa, jaja su tu. Da prvo prođemo malo o pravilnom lagerovanju ovih jaja za inkubaciju. Recimo kad kupite jaje za inkubaciju ili kad skupite jaje od vaše kvočke, da li će ta jaja da budu u inkubator ili će da budu kao i u ovom slučaju pod samu kvočku, jako je bitno da znate da ih pravilno lagerujete. Nije to samo uzmi jaje na špic i stavi u jednu školjku i neka stoje na nekoj sobnoj temperaturi. Nije. Zašto nije? Pa zato što ovo jaje zahtijeva okretanje iako nije u samom inkubatoru. Mnogi to ne znaju, ali evo hajde da objasnim ukratko. Dakle, kad jaje stavite na špic, mora da odleži nekih 10 sati i onda ja svakih 10 sati ja okrenem dakle jaje na drugu stranu, okrenem kompletnu školjku ili ta jaja koja sam skupio. Zašto? Pa iz jednog razloga. Kad jaja u inkubatoru okrećemo ih iz razloga da se samo žumance ne bi, to jeste plod, da se ne bi zalijepio na samu opnu od jajeta. U inkubatoru okrećemo jaja malo češće zato što je temperatura u inkubatoru drukčija nego sama temperatura gdje lagerujemo sama jaja za inkubaciju. Pa iz istog razloga i sam embrio počinje svoj razvoj i počinje da se razvija i onda je naravno potrebno da se jaja okreću svakih 2, 3 ili 4, 5 sati, sve zavisi kako vi naštimate. A ja ova jaja prije nego što ih stavim u inkubator držim na nekoj sobnoj temperaturi i onda naravno okrećem svakih 10 sati, okrenem svako jaje pojedinačno i to vam je pravilno držanje, pravilno čuvanje samih jaja za inkubaciju. Sad, neki vele kad je jaje špicasto, to je jaje sa muškim piletom unutra. Međutim, hajde malo da prođemo i da pogledamo stvari malo realnije. Zamislite jednu fabriku koja proizvede jako veliki broj brojler pilića ili koja proizvede jako veliki broj pilića koja idu u kaveze poput Lehorna, poput Lohman Brauna koji služe tu za samu proizvodnju jaja. Sad vi znate, možda ste gledali neke same dokumentarce, koliko muških pilića ili koliko tih nekih malo većih pilića odlaze na klanje, odlaze u tu neku proizvodnju ili preradnju nečeg drugog, a ne zadržavaju ih za dalji uzgoj za samo onaj, ne zadržavaju ih u samom uzgoju jer znaju da su muškarci i od muškaraca naravno nema ni same proizvodnje jaja. Dakle, samo špicasto jaje, sama ta neka velika firma ne bi takva jaja stavljala u te neke velike inkubatore da je to istina. Ja smatram da je to čista laž jer se dešavalo da sam čak jedno vrijeme, ajde nisam znao, kad sam tek započinao uzimao sam ovakva jaja koja nisu špicasta, recimo poput ovog jajeta i desilo se isti promjer muških i ženskih pilića. Dakle, špicasto jaje, muško pile, to je po meni apsolutna laž i jednostavno jaje mora da bude srednje veličine, pravilnog oblika, koliko toliko i onda ćete da imate zdravo pile, nećete da imate sitno pile. Recimo kod ovog jajeta, ne znam da li ćete da vidite samu razliku kad smo već kod veličine jaja. Dakle, ovo jaje je podosta veće nego ovo ovdje, ovo je srednje jaje. Sad kad imamo recimo ovako malo veće jaje, vi vidite i razliku. Ovakva jaja ja zadržavam za samu konzumaciju i ne stavljam u inkubator jer pretežno od ovakvih jaja kad izađe recimo pile koje je slabo iz ovog manjeg jajeta ili kad pile izađe iz ovog jajeta, ovom piletu ne dozvoljava da puno priđe samoj hranilici, mislim priđe manje pile, ali ne može od tih većih piladi, razvijenijih piladi ne može
da dođe do hrane, ne može bolje da se razvija, jer naravno ti veći pilići lete da više pojedu, njega guraju sa strane i onda kroz nekih 10-15 ili evo 20 dana vi vidite veliku razliku, dobijete ono kržavo pile koje je malo, koje nije ni za šta i onda jednostavno to pile se vremenski dosta pati jer sami organi ne mogu da se razviju dovoljno. Dakle, jako je bitno da je jaje normalne neke veličine, evo recimo ovako, da nemate nekih pretjeranih kvrgavih onih dijelova i naravno nemojte da stavljate dvožumanjke u sam inkubator jer naravno možete da dobijete, meni je izašlo, ja nisam znao, izašlo mi je pile i nekako nije dobro, jest dosta veće od ostalih bilo, ali vidi se da ne može sam mozak da pokrene tu veličinu tijela, jednostavno pile bude malo kao hendikep bude jednostavno ne može, bude neki invalid i onda jednostavno od duplog žumanjca, jajeta koje stavite u inkubator, od tog pileta također nema ništa. Ganjajte neku uvijek neku srednju zonu, neku zlatnu sredinu. Sad, koliko jaja ide pod jednu kvočku? To me dosta ljudi pitalo, opet kažem sve zavisi do same kvočke. Meni se jednom desilo da mi se lehon kokica raskvocala, ali zašto? Pa kokica se pretežno raskvoca kad im dajete više hljeba da jedu, kad im nakvasite dosta hljeba i kad recimo oni jedu svaki dan neku dozu hljeba. Ja nisam na početku znao i na početku sam pravio jako velike greške i na početku sam imao čak, eto kao što i rekao, da mi se sam lehon raskvocuje. Jer kažu ljudi, mislim čitao sam i 100% to provjereno, da se sama kokoška kad se u hranu nalazi sam kvasac za podizanje hljeba, onda se ona vremenski nakvoca. Pa evo jedan mali savjet, ako imate kvočku koja je u početku nekog raskvocivanja, slobodno bacite joj u malo hljeba, recimo namočite u vodu, ubacite malo kvasca u prahu i izmiješajte i dajte joj da jede i ona će za nepuni dan, dva još više da se raskvoca i onda dobijete jednu pravu kvočku. Dakle, ekipa, pod neku manju rasu ja bi stavio 10 do 12 jaja, pod amrok koku ja stavljam 15 do 18 jaja, sve zavisi kad stavite, vi ćete otprilike recimo kroz dan, dva, koliko ona otprilike može da pokrije. Međutim, kad je kvočka koja je prvi put, ja bi išao sa nešto manje jaja, 10 ili 12, da se ona privikne. Naravno, drugi put kad bude kvočka, ona već zna kako šta funkcioniše i onda možete vidjeti sa 15 ili 17 jaja. Dakle, za neku prvu kvočku, ajde da kažem neki 10 do 12 jaja je po meni idealno. Kad je po drugi put kvočka, kad imate malo iskusniju koku, onda bi ja stavio nekih 15-17 jaja, a sad imate i neke gigante, one velike koke, pod njih možete komotno staviti 18-20 jaja. Opet vi to sve procijenite kako se ta sama kočka ponaša sa tim jajima, da li pokriva sve, da li gura ispod sebe i sl. Sad, ja sam napravio prostor gdje ćemo da stavimo samu kvočku. Pa evo, ukratko, kakav prostor treba da bude za kvočku? Treba da bude prostor gdje će ona da osjeća sigurnost, gdje će osjeća toplotu neku i slično, uglavnom neki čošak, neke prostorije. Stavite, zagradite ga, stavite piljevine ispod, da ona jednostavno, da jaja imaju koliko toliko apsorbiranja sa podom, da ne bi jednostavno stavili jaja na goli beton ili recimo papir ili nešto i onda kad kvočka stane nekad se prebaci lijevo ili desno i slomi jaje. Dok kad imate piljevinu, kad stavite jaje odozgo, onda će malo da apsorbuje i neće da se lome jaja. Jer jedno jaje kad se polomi, ode na druga jaja i onda od tih ostalih jaja nema ništa. Zato morate puno da pazite na to. Ja inače praktikujem da stavim jaja u neku plastičnu gajbicu ili drvenu gajbicu, stavim novine, ispod papir, bilo šta i onda stavim dozgo piljevine nekih 3, 4 ili 5 centi, sve zavisi i onda poredam ta jaja i onda kvočku stavim u dozgo. Malo sam se ja zapričao, ali bože moj, što više informacija vama dam, vi ćete više da naučite i to je meni u samom cilju prvenstveno. Dakle, kad poredate jaja, kvočku, neki su me čak pitali da li mogu kvočku iz gnijezda direktno da stavi na ta jaja i verujte da može, jer ja jednostavno tako radim. Sinoć sam stavio jednu kvočku i baš dođem na ideju, hajde reko da snim sutra taj jedan video kako ja stavljam kvočku na jaje, jer dosta ljudi ne zna, jednostavno prave greške, a šteta jednostavno da se jaja izgube ili jednostavno kvočka da izgubi svoje vrijeme na tim jajima. Dakle, kad imate kokošku koja se raskvocala, koja je kvočka, napravite joj lijepo tu gajbicu, stavite prvo jaja unutra i onda stavite kvočku pored gajbice ili stavite na gajbicu, sve zavisi kakva je kvočka, da li je mirna. Ili ako imate neki kavez, čak i zatvorite u taj kavez da ne može da izađe i ona će sama, kad vidi tu neku veću količinu jaja od 10 ili 15 jaja, ona će sama da uđe i da legne na ta jaja. Jer evo, u mojim gnjezdima
Inače, kad kupim dnevno jaja koje su koke snijele, vidi se da sama kvočka leži na jajima gdje ih ima najviše. E sad, idem ja da postavim jaja, da vam pokažem kako otprilike izgleda ta gajbica sa jajima i onda ćemo da stavimo kvočku da vidimo kako se ponaša i to je bilo to za danas. Naravno, u kavez ako zatvarate kvočku ili ako je stavite u neki ćošak, u neku prostoricu ili slično, morate da joj date hrane, morate da date vode i evo čak ako kvočka ustane kroz neki dan, 2, 3 ili 5, ako ustane sa jaja, izađe napolje, pustite je, nemojte da je ganjate ko budale, pustite neko ona nađe se malo, izvrši što morate, neke svoje potrebe i ona će opet da se vrati. Već kad uđe u neki 17 ili 18 dan same inkubacije, onda je čak i preporučeno da je zatvorite, jer te neke neiskusne kvočke, one će da skoče sa jaja i ta jaja, baš kad im je najpotrebnija vlaga i temperatura zadnja 3 dana, ona će da ohladi jaja i sama vlaga će ispod kvočke ili po jajima da opadne. Još jedna jako bitna stvar jeste ovo. Ne dozvolite da sama kvočka ima kontakta sa tim nekim pijetlovima ili evo ko ne zna šta su pijetlovi, evo horozovima, ne dozvolite da ima sam kontakt. Jer ako jednom horoz omrijesti samu kvočku, onda vjerujte da može da se desi da jednostavno izgubi kompletnu volju za tim nekim pilićima jajima i onda jednostavno ako ona leži 10 ili 15 dana ili 5 dana ako leži na jaja, pokreće se sam embrio ili razvijanje embrija i onda horoz omrijesti koku i onda koka ohladi se, nema više volje da leži na jajima i vi gubite samu kvočku. Idem ja sad brzinski da vas ne gravim više, stvarno sam razvukao Bože, ali neka informacija. Vidimo se u narednoj sceni. Ekipa, dakle, ja otprilike stavljam jaja, ovo mi je ostalo, dosta ljudi je naručilo jaja. Ja sam bukvalno, hajde da ispoštujem, bukvalno najljepša jaja sam ja uvijek izabrao, jer ne možeš ti ljudima objasniti da nema veze da li je špicasto, da li je ovako, da li je onako, da je to u suštini sve isto, ali hajde hoće ljudi neki fini oblik, ja se trudim stvarno da ispoštujem koliko god ja mogu. Dakle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Stavit ćemo još 2, pa ako ne mogne pokriti, naravno možemo uvijek da maknemo. Uglavnom trenutna jaja za inkubaciju, to jeste cijena trenutnih jaja kod mene na farmi, jeste 1 marka po komadu, to sam snizio za narednih mjesec dana, pa eto ako imate kvočku, imate inkubator, a ne možete da nađete jaja, javite mi se, plodnost jaja je vrhunska. Evo ekipa, ovaj kavez sam ja inače bio ostavio za same piliće, međutim nemam tu neku veliku proizvodnju samih pilića, pa evo iskoristit ćemo sad te neke moje kvočke. Imam ih 3, imam jednu kvočku koja je već izvela piliće, ali evo imam još 3 koje trebam nasaditi, jednu sam nasadio, evo druga i ovdje ću bukvalno napravim jednu malu prijegradu iznutra i da jedna vratica budu za jednu kvočku, jedna za drugu. To je bilo to, ja idem sad brzinski po kvočku i da mi stavimo unutra, vidimo kako će ona da se ponaša. Dakle, kvočka je kokica koja pravi ovakav zvuk. I kad vidite da takav zvuk pravi i da je se baš puno onako stešla, onda je ona spremna da legne na jaja. Zaboravio sam da vam kažem da jaja ja ne bi praktikovao starija od nekih 7 dana. Mogu naravno jaja od 8, 9 ili 10 dana, ali onda naravno sama plodnost jaja opada. Sad ću ja malo da spustim kameru pa da vidite i sami kako će kvočica da legne na jaja. Ekipa, to bi bilo to, a ja i moja mala farma vas pozdravljamo i vidimo se u nekom narednom videoklipu, a vi ne zaboravite da ostavite like, komentar i subscribe. I samo da znate, na mojoj farmi možete da kupite jaja za samu inkubaciju ili pod kvočku i naravno ovakve lijepe piliće. Naravno ove ne, ali kupite jednodnevne i za nekih 15 dana dobijete ovako malu i slatku ljepoticu. Ja idem da je vratim njenoj majici, a mi se vidimo.